Samo za grupu Srbana. Evo, sad mislite da je ova pumpa koja čisti vodu i ubaca kiseonik. Zapravo nije, ja koristim, evo imam staklenu. Ovako, ova pumpa mi ubaca CO2 u akvariju. Koristim je u drugom akvarijumu, većem, ali sada sam je stavio ovde trenutno, jer mi je lakše za snima. Evo vidite crevo, koje je povezano. Ono samo pumpa vuče gore. Sama izvlači odatle. Koliko god napravi, ona izvlači. Vidite koliko brzo idu. Na sekundu jednu. I evo mehurove kako izbaca gore. Ali vodite računa da ne pobijete ribice, jer tako mnogo velika količina CO2 ulazi u vodi. Jeste da je uspešno i sve, ali sat vremena pa gasite. Pa posle ponovo. Pozdrav za grupu i za sve članove.